Dobrodošao. Bolje te našao. Samo Gagi ove grupe pogledaj. Vidite šta je čovjek, a ne ja. Pogledaj, koliko si visok? 1,91 m. 1,91 m. Gledaj, u odnosu na ove sad, a ti 100% znaš i koliko su visoki, koliko su teški, ta visina od 1,91 m, ili to... Pa to je lepa visina za tenis, nekako ranije su ti šampioni bili 1,88 m, tako se nekako namestilo i Novak je baš te visine. Znači, tako je bio Edberg, Becker je 1,90 m, Sampras je negde 1,85 m, tako da Rafter je 1,90 m. Dobro, onda ja nemam na što da se žalim i neću uopšte sebe da ubacim, ali 1,88 m, čisto da gledaoci znaju. To što ovaj čovjek izgleda znatno više od mene, to je u prilog kvalitetu tvoje visine. E, gledao si ovo juče? Kako da ne, kako da ne. Ajde sad iz ugla, evo ja sam sve rekao da u stvari pojasnimo gledocima. Sve ove titule. Sa Danielom Nestorom osvojio si Wimbledon 2008. i 2009. Roland Garros 2010. ATP završen šampionat 2008. i 2010. u dublu. E sad, ovo drugi osvojene titule si osvajao u mešovitom dublu, ali tako? Jeste, jeste. Otvoreno prvenstvo Australije 2004. i 2008. Roland Garros 2006. i 2010. i Wimbledon 2014. Kada je priča o broju nedelja na prvom mestu, top lista ili lista, 50 nedelja na vrhu top liste. Znači, nisam ja bez veze rekao, ja volim ponekad da kvalifikujem svoje goste, jer mi je drago da dođu kod mene vrhunski šampion u tenisu. To ti stvarno i jesi. I na tome ti čestim i hvala ti što si došao. Hvala na pozivu, uvek je zadovoljstvo i hvala na podsjećanju. Lepo je kad se čovjek seti ovako šta je sve postigao, šta je uspeo i meni je drago da je to jedan od onih uspeha koje sam postigao. Naravno, pored toga je reprezentacija bila nešto što je meni bilo izuzetno važno u moje karijeri i uvek je bio prioritet i tih 26 godina u reprezentaciji je nešto na što sam stvarno preponosan i te titule koje smo doneli, da li je Davis Cup, da li je World Team Cup koji je bio u Düsseldorfu dva puta sa Jankom i sa Viktorom i onda ATP Cup u Sidneju, to je bio ovaj posljednji, četiri puta na olimpijadi, opet igranje sa različitim partnerima, sa 16 različitih partnera, uspeo sam da dođem do ATP titule, braću Brian najbolji tim sveta, uspeo sam da dobijem sa 10 različitih partnera, a protiv njih head to head sa Daniel Nestorom, mojim najuspešnijim partnerom, je bio 9-6, tako da to su neki podaci koji su meni onako vrlo važni, na što sam stvarno preponosan, a opet videti sve ovo što je Novak postigao i ja sam imao tu privilegiju, to uvek kažem, privilegiju da sam bio sa više različitih generacija u našem sportu. Kad kažem našem sportu, mislim na tenis, svetski tenis. Trenirao sam i sa Samprasom i sa Agassijem, igrao protiv njih. Najveća pobjeda u mojej karijeri u singlu je baš protiv Agassija i nekako mogao sam iz te pozicije da sam u slačionici, jer to je nešto specifično u našem sportu, da smo svi zajedno u istoj slačionici, nemamo posebne slačionice, osim na ovom završnom turniru. I onda sam video šta rade svi ti najveći šampioni, od Samprasa, Agassija, kasnije Federera, Nadala, Novaka, jer i sam sam bio u 90 i nešto finala, a naša finala se igraju ili pre ili posle tih mečeva i onda sam mogao da vidim ovo što sad gledaoci imaju priliku, jer su svuda kamere prisutne, pa da se vidi kako to izgleda, kako se zagreva Novak za meč, šta radi, koje su to vežbice. E, to je ono što sam ja imao prilike da vidim svih ovih godina i da gledam kako raste i napreduje nivo tenisa i kako se pomeraju granice i gde je to otišlo, na koji nivo je prosto neverovatno. Novak je definitivno to podigao na neki nivo koji će biti jako, jako teško da bilo ko dostigne i na nama je samo da uživamo i da gledamo i da se nadamo da će ovo potrajati što duže. Da, ajde baš sada da krenemo iz tog ugla, da je tenis otišao na neki nivo koji je jako teško dostići. Rekao si da si video
mnoge generacije tenisera. Ako samo uporediš od generacije Nadala i Federera, pa preko Medvedeva, do ovih novih, do Runije i Sinera, koliko je tenis otišao, koliko je tenis postao gladijatorski sport? Kada kažeš, Nole je podigao svoj tenis na jednu izuzetnu visinu, ako hoćemo da budemo objektivni, i ova deca, Ljubivoj Rušumović rekao, nikako klinci, deca, koje se zove Alcaraz i Sinner, igraju izuzetan tenis. Upravo to. Ja bih rekao, podsjetio bi na periode kad je Novak bio treći na svetu, 3 ili 4 godine on bio tu iza Federera i Nadala. Znači, šta je bilo potrebno da on pobeđuje njih, ali ne da ih pobedi jednom, kao što se desilo, evo sad Sinneru, jednom je pobedio Novaka, desilo se da je Novak izgubio od Medvedeva ili možda jednom od Cicipasa, ali da ga u kontinuitetu pobeđuju, znači da od 10 mečeva dobiju bar 6 mečeva ili tako, potrebno je da podignu svoj nivo igre, znanje, taj skill level koji imaju, koji nedostaje da bi igrali na tom nivou gde je Novak. Novak je to uspeo da podigne prvo sa Federerom i morao određene stvari da nauči. Šta, na primjer? Samo mi to reci. Pa vidimo sada da se tenis menja od jednog segmenta do segmenta. U nekom trenutku dok su bili Nadal, pričalo se stalno o tim servisima, koliko oni moraju da budu jaki, poboljšati to, to je bilo. A posle toga, sa druge strane, sa jednim delom umetničke igre, kad kažem to, razmišljati pre nego što protivnik stigne da razmisli šta ćeš da uradiš. A sada, ta dužina poena koja deluje, kogod je igrao tenis, pa jednom da je probao, zna koliko je teško čak i minut, dva izdržati da ostaneš na terenu, ovi poeni koji traju po 30. Nekada je to bio raritet, a sada je to iz poena u poen. Da, igrač mora da bude spreman i na te duge poene i na kraće poene. Ono kako se tenis igra trenutno, to je servis je taj koji određuje kako će krenuti poen, odnosno return, a Novak je ta dva elementa podigao na najviši mogući nivo. Šta je on morao protiv jednog Federera da nauči, morao je te izuzetne promene ritma i to što je Federer oduzimao vreme protivniku, što je koristio slice, što je terao protivnika da igra ono u čemu nije konforan, a to je kod Novaka bio slice, bio je taj kratka lopta na backendu gde je morao da pušta jednu ruku i da nauči taj slice bolje da odigra. On kad je to popravio, tad je bio taj segment igre koji mu je doprineo da pobeđuje Federera. Kad krene igra Novak sa backendom, backend na backend, tu je nešto što njemu Federer ne može da parira, ali je da bi došao dotle, morao je da zaustavi Federerovu najubitačniju kombinaciju, a to je servis i forehand. Znači, ta dva udarca, to je nešto gde je on bio izuzetan, pogotovo da li je to sad kombinovao sa servisom i sa volejom ili samo servisom pa forehandom, da se stvori na mreži posle tog dobrog forehanda, da završi poen tu, to je morao tu da popravi. Onda protiv Nadala došao je sad igrač koji igra sa jako puno rotacije, opet mogu iz ličnog iskustva jer sam trenirao i igrao protiv njih i znam koliko je teška svačija lopta, koliko je teško iskontrolisati tako nešto. I onda protiv njega morao je da nauči da u penjanju hvata tu loptu koja izuzetno ubrzanje dobija po odskoku i da na tu njegovu loptu koja ima puno spina odgovori još bržom loptom koja mu ne dozvoljava da onda igra tu igru koju Nadal želi da igra. Znači, morao je u penjanju da igra taj backhand, što je izuzetno bilo teško i to mu je dovelo ga dotle da na tvrdim podlogama Nadal nije imao maltene nikakvu šansu protiv njega. Međutim, sad je imao drugi test koji je bio izuzetno težak, a to je da pobedi Nadala na šljaci, što je uspeo dva puta na Roland Garrosu. Imao je još jedan zadatak koji je bio izuzetno težak, a to je da pobedi Federera, gde ga je pobedio, ako se ne varam, u 3 finala na Wimbledonu i još nekih mečeva koji su bili bukvalno na 1-2 poena i to ga je podiglo na totalno drugi nivo. Znači, pobedio ih je tamo gde su oni najbolji. E sad,
Druga stvar je to što Novak radi na sebi, što vodi računa o svom telu, ne samo fizički, mentalno, psihološki, pripreme, i to je nešto što mu je pomoglo da bude bez većih povreda, osim lakta koji je imao problem 2017. Znači, pored toga, Novak nikada nije imao neke velike probleme, imao je slično to kao Federer. Federer isto retko se povređivao, imao je možda problema sa leđima, jednom je došao na Masters gde je imao, gde je skočni zglob povredio, ali nadalje neko ko je imao mnogo više povreda baš zbog tog stila igre. I ja bih negde rekao da i Novak i Federer igraju sa lakoćom. Znači, mnogo je ekonomičniji tenis nego bilo ko drugi. S druge strane, gde je Novak pomerio te granice, prvo je to bio Nadal na šljaci kao defanzivan igrač. To je neverovatno šta su oni uspeli tu da urade, a Novak je to radio i na šljaci, a pogotovo na betonu, gde je onaj njegov zaštitni udarac, a to je uklizavanje i dvoručni bekend iz punog trka u punom streču, da uspe da iskontroliše loptu, to je prosto neverovatno bilo. Kada hoćeš da zadovoljiš jedan tako vrhunski nivo igre i želiš da budeš bolji od onih najboljih, oni koji diktiraju taj nivo tog udarca ili tog dela igre, koliko to zahteva treninga? Ali ozbiljno te sada pitam. Pa puno. Znaš, jer mi sad često razmišljamo u ovoj svakodnevnoj situaciji šta ga još uvek osim tih brojeva drži. On je sve postigao. Koliko treba rada i truda da bi se bilo, da bi bolje igrao od ovih dečaka sada, da bi napravio još neke, koliko treba rada i truda? Pa puno, ali to je svakodnevnog rada. Nije to sad da Novak u posljednje par godina kao nešto više trenira. Ne, to je od njegove 15. 16. godine maksimalno profesionalno pristup, posvećenost, to je ono što pravi razliku. S druge strane, on radi na sebi, gleda šta je to od protivnika, s čime oni raspolažu, koje su to stvari koje mora da prevaziđe da bi dobio te igrače, tako i sa ovim novim igračima, tako i sa taktikom. Ljudi zaboravljaju opet koliko Novak ima iskustva, u koliko mečeva je bio ovakvih finala. Ovo je Sineru bilo prvo finale ovako veliko. Prvi put igra za toliko poena, prvi put igra za toki nagrade. Za toliko para. Razlika između prvog i drugog mjeseca 2 miliona. Znači, to je ogroman pritisak. S druge strane, zna, pobedio sam ga, ali isto tako ostvario je, što je najbolju sezonu do sada Sinner, pobedio je na ovom turniru u izuzetno teškim mečevima, gde je pokazao u stvari koliki je profesionalac, jer on mogao je da kalkuliše i da kaže, ok, možda mi je bolje da izgubim od Runea i da onda samim tim eliminišem Novaka, znači jedna prepreka manje, i da mi onda bude negde lakše, jer je on sigurno imao mesto u polufinalu. On nije razmišljao tako, što mi se sviđa da tako razmišlja i da se trudi da bude sportista, da izađeš na teren, nema kalkulacija, pobediš. I tu je falilo jedna break lopta je bila na 4-3 u trećem setu za Runea, da je Rune dobio taj poen, servirao bi za meč, Novaka ne bi gledali u polufinalu. Znači, toliko je to mala razlika šta je moglo i kako je moglo. Međutim, onda kad je Novak ušao u polufinale, znači, pokazuje tu njegovu sposobnost da odigra najbolje poene, odnosno da odigra najbolje kad je najvažnije, a to su te break lopte. On je pobedio Alcaraza i Sinera da nije izgubio ni jedan svoj servis ceo meč, a da je breknuo njih dvojicu tri put. Siner je na celom turniru izgubio samo dva svoja servisa, a u tom finalu je izgubio tri. Novak je spasao ne znam koliko sad break lopti u tom meču kad je pokušavao da se vrati. Jedan i drugi su se borili, i Alcaraz i Sinner. U drugom setu bio je neki pad mali u igri kod Novaka, koji oni opet nisu uspjeli da iskoriste. Bio je to jedan gen koji je trajao kao pola prvog seta. I tu su ti preokreti, i ono što je izuzetno važno kod Novaka, to je brzina s kojom se on resetuje,
koliko bez obzira ako je loše odigrao ili izgubio svoj servis, koliko brzo već je na sljedećem poenu maksimalan i spreman da napravi break i da preokrene. Opet podatak koji je izuzetno važan, a to je da je Novak prvi na svetu sa samo 12 odigranih turnira, što je prosto nezamislivo. Mm-hmm. Hoću ovo da te pitam. Nole je juče rekao u svom govoru, da ja u stvari razmišljam, a to će poslije kad dođe moj kolega novinar koji prati ono što pišu sportske rubrike. Voja je legenda naša. Interesuje me ono kako se sada procesuira to što Novak govori, to što Novak radi, ali o tome ćemo poslije. Rekao je Novak, pa evo Medvedev i ja, kao i ove nove generacije. Kako vidiš ovu generaciju Medvedeva, Cicipasa i taj deo, obzirom da su nekako brzo sa velikom silinom stigli Alcaraz, Sinner, Runi? Pa ja sam uvijek govorio, ne znam, pre jedno dve godine sam ja govorio da su dvojca koji će vladati tenisom za par godina su upravo Alcaraz i Sinner. Mm-hmm. Jer sam video način na koji razmišljaju, način na koji treniraju, način na koji igraju. Kako, šta? Raznovrsnost njihova, ta činjenica da žele da napreduju, da uče, da imaju pored sebe kvalitetne ljude i kvalitetne stručnjake koji će im pomoći u tome. Znači, evo, Sinner već godinu dana sarađuje sa Darren Cahillom, mm-hmm. Koji je trenirao i Hewita, doveo ga do prvog mesta, trenirao je Agassija, kada je Agassi isto bio broj jedan, kada je ono bio u padu, baš je on sedeo na tribinama kad sam pobedio Agassija. Mm-hmm. I kasnije Simonu Halep isto mm-hmm. doveo na prvo mesto. Inače je radio kao trener za Adidas igrače, mm-hmm. pomagao je svim Adidas igračima nekoliko godina. Znam ga jako dobro na turu, on je bio i odličan i igrač, mm-hmm. 20. na svetu, 20. 22. mesto na svetu, u singlu, 10. u dublu, tako da razume tenis i zna. S druge strane, ovamo kod Alcaraza imamo Juan Carlos Ferreira, mm-hmm. koji je prvi na svetu, koji je prvi Španac, koji je počeo da igra s tim stilom, da se ne izmiče toliko na forehand, da igra u penjanju, da je opasan sa obe strane. Mm-hmm. Međutim, to je opet podigao na još jedan viši nivo Alcaraz, jer njemu je prirodno bilo, pre nego što je počeo da radi sa Ferrerom, on je već kao pionir do 14 godina dolazio na mrežu, igrao te drop shote, ovo što vidimo sada, tako da je to njemu prirodno došlo. A u timu je i Antonio, koji je bio celu karijeru uz Juan Carlos Ferrera, tako da imaju jako puno iskustva. S druge strane, su u toj nekoj izolaciji blizu Alicante, ta akademija Juan Carlos Ferrera, gdje je njegova baza, gdje trenira, gdje nema nekih opstrukcija, mm-hmm. i da može da se fokusira samo na tenis. Opet, zaboravljamo da je on samo 20 godina ima, mm-hmm. da u današnje vreme odjednom preko noći je postao velika zvezda, mm-hmm. svi pričaju o njemu, ogroman je pritisak mm-hmm. na njemu i to se desilo upravo na Roland Garrosu, mm-hmm. gdje je on smatrao, ok, ja sam sad neko ko će pobediti Novaka, Novak je dolazio tu da nije u nekoj formi i samim tim sebi napravio nevjerovatan pritisak, mm-hmm. i vidjeli smo ono što se desilo posle dva seta, gdje Novak isto fizički nije bio kako treba, međutim zbog tih emocija, mm-hmm. i zbog toga, jedna je stvar da se izlazi na teren, sad zavisnosti od stadiona, koliko mm-hmm. je 10-15 hiljada ljudi, nebitno je, s druge strane Novak Đoković, treba njega dobiti u tri dobijena seta, treba držati taj nivo mnogo duži vremenski period nego što je ovdje u dva dobijena seta. To je nešto što oni će morati da pomeraju te granice da bi pobedili Novaka. Novak će sigurno biti još naredne dve godine glavni favorit na Grand Slamovima. Uspeo je Medvedev da ga pobedi, ali opet Medvedev mora da popravi svoju igru da bi više pobeđivao. Jer mora da završava te poene na mreži, mora da popravi igru napred, da se ne plaši od izlaska na mrežu, jer on je stvarno izuzetno fit, umoran,
uporan, može da izdrži. Znači, ako neko može da parira Novak u tome, u igri sa osnovnoj liniji, ja, to je definitivno. Ja sam taj meč zapamtio onda kada je Novak trebao da ostaje na četiri, pa kada je došao tu Medvedev. Ja sam se onda pitao, evo sad ti kažeš i Krosinera, to je taj sportski duh, ja kažem, ako se toliko znaju, ja bi mu pustio, da pa zna da treba završiti taj krug, ali onda se desi, dobro. Pa njegova prva titula koju je osvojio i stvarno svaka mu čast, treba opet Medvedeva reći za njega da je finala koja je gubio, gubio je od Novaka i gubio je od Nadala, znači najvećih šampiona, ali uspeo da pobedi Novaka u tako velikom finalu, što je ono kapa dole, svaka čast. Jeste. Hoću ovo samo da te pitam, sada kada pričamo o ta dva igrača, evo ti, drago mi je da ovako i na ovaj način pričam, po svim drugim emisijama imaće priliku da čuju baš to šta mi obični mislimo o tome. Da. I kako se to piše po medijima, ali ova tvoja analiza je... Kako se desi, na primjer, to me samo interesuje, da, na primjer, tako velika mlada zvezda kao što je Alcaraz, sa takvim naletom, gde mi svi obični razumemo da on nekako, ne možeš ga izbaciti sa te linije završnice, sa bilo kakvim udarcem, dođe u situaciju da i nije baš toliko dobar kao Sinner. Kako se to u tenisu, taj nivo igre ili ta ubojitost izgubi za mjesec dana ili se dobije za mjesec dana u korist jedan drugog? Pa opet, radi se o više stvari. Radi se o nekom iskustvu, radi se o kvalitetu tvom kao igrača. U Torinu je mala nadmorska visina, zbog toga je i sam tenis mnogo je brže, brži su uslovi, zato je i bilo toliko aseva, zato je i bilo toliko kratkih poena. S druge strane, Alcaraz nije osvojio ni jedan turnir u hali. Znači, on je najbolji rezultat koji ima u hali je polufinal. Ovo je prvi put da je on na Mastersu, je prošle godine bio povređen i nije igrao. Sinner je imao pre dve godine priliku da uđe kao alternativa, da dobije prvi meč i u drugom meču da izgubi jako tesno 7-6 treći od Medvedeva, koji je kasnije i osvojio, ako se ne varam. A onda to iskustvo mu je pomoglo sada kada je igrao, a opet njemu je osjećaj to kao da igra Davis Cup u onim vremenima kada smo igrali kod kuće, gde su svi za njega. E sad, Novakov... Evo, tome ćemo da pričamo kad dođe i moj kolega, to me jako interesuje. Upravo to, ali to je iskustvo Novakov kroz igranje Davis Cupova, znači gde smo mi bili u situaciji da li igramo u Americi, da li igramo u Engleskoj, negde gde ceo stadion je protiv tebe na terenu. S druge strane, ti imaš samo svoj tim koji je tu, navija i bodrite. Znači, to iskustvo je pomoglo upravo u ovakvim situacijama kada se igra protiv Sinera u Italiji, kada se igra protiv Nadala u Španiji, kada se igra protiv Federera bilo gde, jer su svi živi navijali za njega, tako ili protiv nekog Amera u Njujorku. Znači, to su stvari koje su pomogle Novaku, znači to iskustvo i igranje u Davis Cupu. Nažalost, retke su sada prilike da se igra kod kuće zbog promene sistema takmičenja kako funkcioniše, ali definitivno ono što je on sam rekao, ok, adaptirao sam se, znam šta da očekujem u finalu, jer video je kako su navijali u onom grupnoj fazi, međutim, šta je razlika sada? Razlika je u tome što Sinner kad je ulazio u taj meč protiv Novaka u grupi, do tada ga nikada nije pobedio. Tri puta je izgubio od njega, vodio na Wimbledonu 2-0 u setovima prošle godine, pa je izgubio 3-2 i nije osjećao neki pritisak. I naravno mogao je da igra bez ikakve zadrške, međutim sada dešava se finale, ja sam ga pobedio, ok, igra se sada za, ono što ti spomenuo, meč vredan 2 miliona, s druge strane još poena, njemu pravi ogromnu razliku, prvi put finale tako velikog turnira, međutim Nole je sada podigao nivo kako je turnir odmicao, to je kvalitet najvećih šampiona, da kako odmiču u turniru, igraju sve bolje i bolje i onda dobiti Novaka u polufinalu i finalu, to je najteže i zato kažem kapa dole za Medvedeva za ono finale koje je odigrao, isto tako za Alcaraza, da četvrti, peti turnir koji je odigrao u karijeri na travi, da uspe da dobije Novaka na Wimbledonu u tri dobijena seta, da treba servirati za tu titulu i da je stvarno zaslužen. On je odigrao sve fenomenalno, nije mu Novak dao to.
Tako da to je ono što govori koliko je njima stalo, koliko žele da napreduju. Novak je njima neko kojim je merilo i za profesionalizam i za posvećenost, a ima tu igrača poput Alcaraza, Sinera, da li je to Felix, da li je to Tsitsipas, koji su stvarno posvećeni i koji žele da napreduju i žele da postanu jednog dana broj jedan. Da. Možemo sada, moj kolega, to može? Može, naravno, naravno. Češ ti da ga najaviš? Gospodin Voja Veličković, veliko ime našeg sporta i sportskog novinarstva. Vojo, dobrodošao. Hvala. Bolje vas našao. Ćao. Odlično ti. Super, super. Kad pričamo, sad malo možemo i onome kako to treba da se prenese sa terena, malo kako mi to obični vidimo, malo ono kako bi mi voleli da prodiskutujemo o tome šta ovo sve znači za Novaka, za igrače. On je rekao da ga ovi mladi igrači poštuju. Ja stvarno i svake izjave Alkara za to vidim. Ja, ne znam da li vi. Sa druge strane, evo sada i Sineri to tako rekao. Nisam sigurno da tako to izgleda iz Tsitsipasove stalne observacije mečeva koji igra sa Novakom, ali evo da pitam, kako posle ovog turnira, zajedno možete da pričamo, izgleda poštovanje pre svega medijskog sveta, onda i sportskog sveta, a da ne pričamo o mladim generacijama kada je Novak u pitanju? Pa mislim da je poštovanje veliko i da raste. Možda Novak nije uvijek bio priznat kao brend u tenisu, jer je imao malo kasniji start u odnosu na Federera i Nadala, koji su već bili pozicionirani u tom svjetskom vrhu i sve. Ali Nole to, boga mi, tako dobro i tako lako nadoknađuje. Ali ono što je stvarno impresivno, to je odnos tih mladih igrači, pogotovo ovih pomenutih Alcaraz i Sine, recimo, da se koncentrišemo na njih. Oni se bukvalno prema njem osjećaju kao prema nekom teniskom ocu, jer mislim, toliko ga poštuju i toliko priznaju to što je on uradio. Ja moram to da naglasim, jer to je za svako poštovanje kada je taj mladi čovjek u pitanju. Ta vrsta nekako, pa čak idolopoklonstva kada je sport u pitanju, može se desiti u odnosu na tu vrstu rezultata, i način na koji on priča o Novaku je za svako poštovanje. Jeste, apsolutno, mislim, ali većina njih se odnose fenomenalno prema Novaku, i pa i Medvedev, koji je malo stariji, i Čaga je pobedio onom jako važnom meču, ali nikada ne krije Rubljov, znači niko od njih ne krije koliko pošteno. Pa čak i jedan Kirijos promenio ploču skroz, kad se setimo koliko je ono, zahvaljujući duše svoje incidentnoj naravi, šta je sve pričao ranije o Đokoviću, a koliko je promenio ploču posljednjih godina. Dakle, jednostavno, teniski svet ne propušta priliku da oda poštovanje Novaku. Da. Jedna je stvar, šta bih ja rekao, moment kada oni osete šta znači igrati te velike velika finala na velikim turnirima, koliko je to teško, koliko je to izneti, koliko je teško igrati na tom najvišem nivou i igrati na najbolji svoj tenis kada je najvažnije. I to je prvi put, recimo, Kirijos imao prilike prošle godine na Wimbledonu da doživi. On dolazi na taj meč gde nije izgubio ni jedan svoj servis protiv Novaka. Dva puta su igrali u Acapulcu, u Indian Wellsu. Dolazi na travu gde je još teže da se napravi break, ali Novak je uspeo da dobije i taj meč posle izgubljenog prvog seta. I sve igrače, znači i Tsitsipas, sećam se da ga je izuzetno pohvalio i na i posle titule u Rimu i posle titule u Australiji, Alcaraz isto tako, Sinner isto tako, jer znaju koliko je to teško, tek vide sada koliko je to u stvari teško protiv tih velikih šampiona, a to je sve što je Novak morao da radi protiv jednog Nadala, protiv jednog Federera, protiv jednog Mareja u tim velikim finalima. Jasno, ali evo da pitam sad, koliko sad meni se sviđa, ne znam, sad rećiš mi ti bolje iz tog medijskog kruga, taj novi ugao njegovog ponašanja. Stalno se trudio da bude prizeman, stalno se trudio da nekako ispoštuje sve oko sebe, a sada na nekom intervju pre ovoga, i to mi je baš onako cool. Dakle, mislim da bi se to dopalo i ovom Kirijosu tamo, kad je rekao, evo, ako budem skroman, pa mogao bih ja da pobedim. A i da nisam skroman, mogao bih ja da pobedim. Pa ja mislim da tu dolazi udrže naš mentalitet, jer Novak je drčan, i kao što smo većina od nas ti, i zato možda ne nalazi uvek na odobravanje u onoj zapadnoj hemisferi, koja, recimo, je malo više licemerna, pa jedno priča, a drugo misli. Novak kaže ono što misli. I to se nama mnogo dopada, i većem delu planete se dopada, ali neki put ne nalazi na odobravanje u tim, da kažemo, tradicionalnim teniskim zemljama, ali naravno, najvažnije je to što Novak to što želi, on to i uradi. Da. I ne krije da kaže šta želi. Samo da te pitam, ti si bio u prilici na najvećim i po osvajanju najvećih trofeja, a ti si u prilici da budeš u krugu onih možda kada se postavljaju pitanje. Evo, ja sam pre neki dan kada su postavili pitanje
Alcaraz je bio u pitanju i jedan novinar je rekao kao najveći fake rezultat, kao rezultat ne očitava igru na terenu i tako dalje. Alcaraz je potpuno to promenio i rekao baš lepo u kontekstu. Ali kako teniseri, je li to još uvek format belog sporta da su toliko pristojni i fini? A posle ću uvesti Medvedeva u priču posle ovog turnira, ovo sve što se desilo, u odnosu na ta pitanja novinara. Novinari uvek da budu nezgodni, ponekad drski, a ponekad i zli. Pa jeste, ali s druge strane, bilo je u istoriji novinara koji su mogli da se ponašaju slično, pa McEnroe, Connors, znači bilo je, Ziki još bolje zna, vjerojatno si, ti si zateko Connorsa na terenu, pretpostavljam, bar kao junior, upoznan, ako ne, kao... Nisam na ovako terenu, ali baš na jednom turniru gde sam imao prilike, to je turnir humanitarnog karaktera, bio gde sam igrao sa jednim Ilijem Nastaseom. I baš je Connors bio tu i bio je trener, Pančo Segura koji je bio trener od Connorsa, imao sam prilike i s njima i da razgovaram i da pričam s druge strane sa Ilijem Nastaseom, da budem na terenu, da igramo, čak smo došli i do finala i veliko je to iskustvo bilo. Šta bih ja rekao, znači u svetu tenisa, ranije je bila... uvek su pratili onoga koji je bio prvi na svetu, kako se on ponaša, šta on radi, kakav on odnos ima kad ulazi u slačionicu, jer tu smo svi zajedno. I onda, situacija je bila taka da taj prvi na svetu je bio izuzetno arogantan, znači nikome se nije javljao, gledao je s visine, sve živo, taka je bila situacija. Neko da priča sa jednim Lendlom ili da se obrati Samprasu ili to, bilo je jako teško. Baš smo bili u situaciji na turniru, na IPTL turniru, to je bilo 2014. godine, da sam ja baš sa Ivaniševićem bio u timu i dolazi Sampras, s kojim sam ja imao prilike često da treniram i sedimo sad u slučionici nas trojica i on sa mnom priča ovako ko mi, časkamo sada jedno desetak minuta i onda postaje nešto na kraju završi sa Goranom nekih minut i po i Goran onako iskren kako jeste, kaže... ovoliko je sa mnom progovorio za celu karijeru koliko je sada. Ja ga gledam onako u šoku. I sad, šta bih ja rekao? Rekao bih da to se sve promenilo sa Andre Agassijem. Znači, moment kad je on se razveo od Brooke Shields, kad je počeo da se zabavlja sa Steffi Graf, gde je opet imao nekog velikog šampiona pored sebe, promenio se totalno njegov odnos i kakav je bio s njim, sam imao isto prilike puno da treniram i taj odnos prema njegovom timu, opet u slačionici, se promenio skroz. I ove nove generacije koje su dolazile, koje su sada gledale, aha, Agassi se tako ponaša, jer Agassi je bio neko pre Federera koga su stvarno obožavali gde god da se pojavi. On je bio pop star. Upravo, upravo. Imali smo te pop starove, da li je to bio prvo Connors, pa je posle toga bio Borg, McEnroe, ali Agassi je bio baš tu, prvi koji je osvojio sva četiri Grand Slema na tri različite podloge i olimpijske igre u vremenu kada se stvarno razlikovala brzina i na travi, i na betonu, i šljaci, stvarno je bilo totalno drugačije. I onda, zahvaljujući njemu, ja sam to njemu i rekao kad smo i pričali i videli se i tako dalje, i jer smo imali vremena puno i da provodimo zajedno, da zahvaljujući njemu je tenis u dobroj poziciji i ovo što je sad fenomenalno je što su Federer je bio takav, Nadal je takav, Novak je takav i to je ono što je lepo što će sad generacije poput Sinera, Alcaraza to učiti od Novaka sad. Da. Jel mi mnogo više volimo ovde zbog naslova da komentarišemo to kad neko napiše loše o Novaku nego što se to u stvari dešava? Meni se tako čini. Tako, ja sam apsolutno siguran i to mi se neki put ne dopada, u stvari ne dopada mi se nikada. Jer ispada da Novak omražen u svetu, a to uopšte nije tačno. Stvara se ta slika sad zbog klikova, zbog nekih medija koje više vole maštu nego stvarnost. I to je jedna pogrešna slika i mislim da se protiv nje treba boriti jer stvarno, mislim, ok, ne voli ga svako. Pa ne voli, niko nije voljen od svih. Ali nije tačno da ga mrzi ceo svet. Ne, niko nikoga ne voli, izvinjavam se. Ali opet je to mišljenje samo jednog novinara, je li tako? Ne, ali pričamo o tome da kod nas je to više vidiš svakoga dana neka vest, ali izdvojeno nešto, neki komentar. A u stvari to nije realno stanje koji se koristi. Ako neko napiše nešto ružno o Novaku, mrzi ga ceo svet. Ako nešto neko napiše lepo, onda ga voli samo taj. Znači, kod nas se generalizuje kad je negativno. I to nije dobro. I kažem, to mi se uopšte ne dopada, jer zašto stvarati sliku lošu o nekom koji je fenomenalan? Znači, potpuno kontra. Drugo pitanje koje sam imao na početku, to sam izložio. Gledao sam naslovne strane ovde. Na svim naslovnim stranama reprezentacija što svakako poštujemo, posle ne znam koliko godina, ali nema nola. To zato što je kasno završio meč ili možda tenis nije toliko... Ja mislim da to je uobičajena stvar zato.
Ne, ali meni nije. Osvoji titulu tu običajno, a kad reprezentacija u futbalu, to baš i nije. Znači, nije što je kasno završen meč, nego prosto... Nije toliko kasno završen meč. Ja mislim, završen meč oko pre 8, što znači da većina novina je mogla i tekako ili da menja. Pa ja znam da na Sportskom žurnalu, gde sam ja nekad radio, da je, čiji sam penzioner sada, da je, kako se zove, sve na svom mestu. Znači, ima Noleta na prvoj strani, ali kažem, za Novaka je to samo još jedan dan u kancelariji, a za reprezentaciju Srbije u futbolu to je istorijski uspeh. Kako ti gledaš na to? Imamo priliku sad gde god da vidimo Novaka, a razmišljajući u prilog tome kako ga ljudi percipiraju u inostranstvu, vidimo da je jako poštovan, vidimo da je u krugu najuspešnijih sportista, zlatna lopta koja je sad dodeljena, pa sve ono što se dešalo oko nje, i onda dođemo u situaciju da nam neko to formuliše ili preformuliše i objašnjava kako ljudi u svetu razmišljaju o njemu. Kako ti kao veliki sportista misliš da sada trenutno ljudi razmišljaju o Novaku? Pa ja bih rekao da je sve ono što se dešavalo, znači na dodeli nagrade za najboljeg sportistu godine, Novak je tu titulu ne znam koliko puta ostvario, da li 4 ili 5 puta, što dovoljno govori koliko poštovanje ima on kod sportista. Opet, sportisti koji su bili na najvišem nivou, koji su u svom sportu bili prvi na svetu, znaju koliko je teško dominirati u nekom sportu, a opet o dužini te dominacije, to je još nešto što je izuzetno teško. Tako nešto je uspeo, ne znam, Usain Bolt da uradi, možda neki Michael Jordan, ali jako malo ljudi je uspelo to što je on uspeo da ostvari. Ja mislim da on ima izuzetno poštovanje od svih sportista. S druge strane, mi trebamo da se fokusiramo na one lepe stvari. Absolutno. To što neko piše nešto loše ili to je totalno nebitno. To je njihovo mišljenje samo i to je to. Ali ono što sam ja rekao pre par godina isto, da tek vreme za Novaka predstoji, a to je da će ga sada uvažavati još više. Nema više Federera, Nadal, nadam se da će se vratiti, ali opet Novak je odmakao daleko sada od toga. I bit će i velika podrška i poštovanje, i kao što je bilo na Wimbledonu, odnosno na US Openu kad je igrao protiv Medvedeva, tu smo vidjeli da su, to je bio prvi moment kada su ljudi shvatili, aha, on pokušava da uradi nešto što niko nikada nije ostvario, on je stvarno toliko veliki, a evo, drugi put je imao takvu neku šansu i ove godine da je pobedio finale Wimbledona. Tako da verujem da će on imati veliku podršku i kad dođe ta olimpijada, gde je to nešto što mu još nedostaje, što je njegov veliki cilj da osvoji, i to bi bila ono kruna njegove karijere i da kaže nema dalje. Da, kada su teniseri i mediji u pitanju, Medvedev i ta njegov razgovor sa publikom, a po pitanju čistog nokta ili ne čistog nokta, jedne formulacije, jednog govora tela u odnosu na ono kakav je pritisak, koliko više ni ta publika nije onako kako treba i koliko oni, bez obzira na novac koji se dobija, to procesiraju kao, pa dobro, ovo je gladijatorska arena, mi tako možemo i da se ponašamo. A u stvari, ne može. Medvedev situacija sa čistim noktom. Pa dobro, to je da, situacija, mislim, iz Pariza tako bilo, kad je pokazao srednji prst, onda kad su ga pitali šta je ne radio. Ne znam ja, on je gledao nokte. Ja sam gledao nokte sad. Zašto je gledao nokte samo baš na tom prstu, to je druga stvar. Ali dobro, Medvedev je takav, on voli očigledno tu interakciju sa publikom i verovatno je malo preosetljiv na ponašanje publike, pa onda malo to preuveliča, pa onda publika normalno odgovori. Tako da on u stvari vodi dve bitke na terenu, jednu sa protivnikom, a drugu sa publikom. Ali ja ne vjerujem da to njemu to toliko smeta, jer mislim, jednostavno, on kad uđe u bitku sa publikom, to obično i ne ide mu baš najbolje, tako da publika ne pobedi, ne pomogne publika njegovom protivniku da ga pobedi, jer je već Medvedev je već u lošoj situaciji u tom trenutku. Malo pre Ziki rekao da ovi mlađi gledaju ove najbolje, pa onda od njih usvajaju model ponašanja. Nemam ništa protiv toga kad neko odgovori nekulturnoj publici na način da pogleda svoj nokat. Meni je to potpuno okej. Ali nisam ja koji to procesuje. Medvedev nezgodan i u komunikaciji sa igračima protiv kojih igra, ako su oni bezobrazni, ume da skrene pažnju. I to na način koji se radi na onom, u bokserskom ringu, ako neko prihvati izazov. I koliko to može da promeni taj odnos igrač-publika u kontekstu belog sporta, za koji se ipak smatra da je nekako elegantan, fin? Pa ja mislim da je Medvedev izuzetno fair play igrač, ali s druge strane,
to neko loše ponašanje ne toleriše uopšte. Ja sam negde sličan bio tome. Jesi te nego da premlatiš, ko što on teo ti tipa su na jednom meču? Čak, pa bilo, čak, je, ajde, zađi, ajde. Bilo je situacija baš proti Stepaneka i proti Pajesa. Da. Ja sam to imao proti Stepaneka i proti Pajesa na Australijan Openu. Tu situaciju, ali opet, kažem, to je nešto što posle, ne radi se na terenu, možda u slučionici mu priđeš i razgovaraš sa njim. Znači, može se. Naravno da može, ali opet mora čovjek da vodi računa, jer ti ako uđeš u neki obračun fizički, tebe će suspendovati, totalno si izgubio onda poziciju, ali moraš da im daš do znanja šta sme, šta ne sme, kako smeju da se ponašaju, kako ne. Nadovezao bi se samo na ono reakcije sa publikom. Znači, ono što ljudi zaboravljaju, kada vidimo da bilo koji igrač reaguje na publiku, na dobacivanja, na bilo šta, je moment kad je on negde nesiguran, kad on ne igra ono na svom nivou. Neko kad je pun samopouzdanja, kad igra dobro, može publika da radi šta hoće, dobro, ne čuje ali, se. Ali videli smo čak i Noleta u 2-3 varijante sada, da. I to meni je opet i to okej. Okay. Ovako, pa čak... Dirigovati. I dirigentski. I to u situaciji kada on je dobio tada pobedu. Mislim, nije gubio, nije bio. Mogao je da kaže sad sam dobro. I sad možete vi da svirate kako hoćete, ja sam dobio poen. Pa dobro, on je tada bio, izjednačen je meč bio. Nije, niti je gubio, niti je dobijao. Ali jednostavno to je bio on. Znači, on je neko ko radi onako kako osjeća, barem na terenu. To sam htio da ti pitam. Da li misliš da će sad ta ljubav publike, pošto smo mu često zamerali, ali da analiziramo ono dobro, da nekako čini to zbog publike, čini zbog odnosa publike, čini zato da bi bio voljen. Sada, kada krene da usvaja i te neke elemente koji se vode kao rebellion guy ili kao buntovnik i tako dalje, koji ide u borbu i sa onima koji ga ne tretiraju, kako treba mu doneti pozitivne poene. Sve se promenio. Znači, iz negative ti dobiješ pozitivne stvari. Ja mislim da je sad došao moment da on više ne razmišlja kako će ko da reaguje, ne postavlja se ono kao diplomatski da odgovara ili da se ponaša na terenu kako misli da bi trebalo, što je radio većinu karijere. Ali sad je došao dotle, ok, pokazao sam vam da sam najbolji, radite šta hoćete, ja ću vam dati do znanja kad se ne slažem i mislim da je to, da nije fair to što radite na terenu i odgovorit ću vam ako treba, iako vi mislite da to možda nije džentlmenski ili fair play ili ne znam, da tako ne bi trebao da se ponašam. Ja šta bi napomenuo, samo ono što Novak mora da vodi računa, mora da vodi računa o tim nekim reakcijama, ne zbog sebe, ne zbog te publike, nego zbog dece koje ga gledaju kao velikog idola koje će sutra i oponašati, imitirati sve što on radi. Gledaj, dece vole Marvelove junake. Promenilo se vreme. Šalim se, ali poštujem. Mislim da ono što ti kažeš je verodostojnije nego ono što ja mislim. Ali reci mi, kako su svetski mediji pisali o ovoj pobedi Novaka? Pa sad, pravo da kažem, nisam baš mnogo čitao, da se odmah ogradim. Dobro. Svetske medije, ali sigurno sa velikim uskićenjem i sa velikim poštovanjem. Jer ono što sam video, a nisam mnogo čitao, ali ono što sam video, pa i tokom turnira, znači već posle polufinala, jer to što je Ziki rekao, on je dvojicu mladih lavova savladao, ne izgubivši nijedan brejk u najvažnijem meču veoma elitnog turnira, znači dva najvažnije meča, polufinale i finale. Ni protiv Alcaraza ni Sinera nije izgubio brejk. Tu se vidi koliko je on odskočio od njih u ti, jer to su ključni trenuci. On je protiv Sinera i mogao da izgubi, jer ovo je turnir na kome se ima pravo na popravni. Tako da, ono što recimo Novaku može da zapreti, a što je recimo i sam rekao, to je gubitak motivacije. On je juče posle... Ste citirali možda njega juče posle na presu. On je rekao da kada je obezbedio prvo mesto na kraju godine posle pobede nad Runemom, malo izašao iz turnira. I znači, on protiv Sinera nije bio 100%, onaj meč utora koji je izgubio, nije bio 100% psihološki i motivacijalno u turniru. Na sreću imao pravo na popravni, na sreću Siner je odigrao kako treba protiv Runea i on je dobio šansu i šansu iskoristio. Ali hoće kažem, znači, mora da razmišlja o tome da, zbog svega što radi, jer Nole drži apsolutno sve rekorde u tenisu. Znači,
niko nikada nije držao sve najvažnije rekorde u tenisu u istom trenutku. To se uvijek nikad nije desilo. Nekoga. Uvijek je neko, da, ne, uvijek je bilo više njih. Recimo, Federer je, šta ja znam, bio rekorder u broju Grand Slamova, ali nije bio u broju Mastersa. Mm-hmm. Nadal je poslije bio u broju Grand Slamova, ali nije imao broj nedelja na vrhu. Mm-hmm. Tako, nije nikad osvojio ovaj završni Masters. Tako da prvi put Nole ima te sve najvažnije rekorde ovako postrojene. I znači, mora da pazi da ne izgubi motiv naredne godine, jer jednostavno ga više ga čak niko i ne gura. Oni su više puta rekli da je velika trojka to što jeste, zato što ova dvojica gura i onog trećeg. Mm-hmm. I tako to ide u krug. Sad ga niko i ne gura, jer ovi su ipak 20-30 godina daleko od toga da eventualno ugroze njegove rekorde. Mm-hmm. Ali da. Mislim da je on dovoljno pametan i dovoljno zreo da to, da to ne dopusti tu grešku. Ali ima dva izuzetno važna rekorda za njega koje bi želeo i ciljeva, a to je da osvoji zlatnu medalju na olimpijadi i drugo da po broju titula stigne prvo Federera pa onda Konorsa koji je na 109. Mm-hmm. Tako da to su još dve stvari koje po meni on ima kao cilj. S druge strane, ovo koliko će nedelja još biti na prvom mestu zavisit će u mnogome od Australijan Opena, mm-hmm. jer prošle godine Alcaraz nije igrao, Novak brani 2000 poena, ali je opet zaliha ovih poena sad na Mastersu. Mm-hmm. Zato je bilo izuzetno važno da on pobedi i u polufinalu Alcaraza i u finalu Sinera, jer je to ono kako će biti sljedeće godine, koliko će njima biti teško da ga stignu. Opet ima situacija da Novak prošle godine nije igrao ni Miami, ni Indian Wells, da je on jedan od igrača koji je uspeo taj turnir, oba turnira vezano da osvoji, ali nekoliko puta, gde on tu dolazi kao najveći mogući favorit. Tako da i čak ako ne zadrži tamo mesto, imaće opet gde su ova dva turnira, gde se igra samo dva turnira u periodu, u rasponu u periodu od mesec dana i to će mu dati mogućnost da ostane na prvom mestu i da drži tu poziciju koju će posle biti mnogo teško, 400 nedelja. To je kad prosto neverovatno. Ne, to je 8 godina. Jeste. To je svaka čast. Ljudi zaboravljaju da kod nas u našem sportu rang lista tako funkcioniše da se od nule kreće svake sezone. I on je uspeo da završi 8 godina, 7 godina na prvom mestu. Da, 7 titula na Mastersu, Federer imao 6 pre toga i to je bila motivacija. Neću da budem isti kao Federer, hoću jedan više. Sad njemu je motivacija, što se Grand Slamova tiče, opet je prestigao sve muškarce, ali ostala je još Margaret Court. Ako se ne varam, ona ima 24 i Nole ima 24. Znači sad ako ostavi 25, bit će jedini. Tako da to je nešto što njemu gura ga dalje i motiviše ga, a opet činjenica kad izlaziš na teren, da igraš sve na centralnim terenima mečeve, da su to prepuni stadioni, da se ljudi oduševljavaju kad ti igraš, da je atmosfera sjajna. Čak i neki put kad ima onih koji navijaju za outsidera ili za nekog drugog, to je nešto što njega motiviše. Svaki trening na koji se on pojavi na turnirima, to je pun je taj teren sa strane. Tako da, to je nešto što daje, to sam imao prilike da vidim ranije, dalje sa Agassijem, Samprasom, kasnije sa Federerom, Nadalom. To je ista situacija sad koju Novak prolazi, a nema nikoga ko je tu kao on više. Da, ja bih volio da je tako. Ja, i čak iz ugla ovih mladih igrača, neka ovako potraje i samo još ova situacija, ta porodica, kažu, nema više ideja zašto bi insistirao na vrhunskim rezultatima. Obzirom da ga sad, ti možda imaš i to iskustvo, kada ga gledaju deca sa tribine koje su mali i da za svako dete tata je najneustrašiviji junak na svetu, to također deluje kao jedan veliki podsjet i pogotovo posle kad im on na kraju meča pošalje onako poljubac i negde to sve onako zavije u jednu suštinski, ne samo priču velikog sportiste, nego i dobrog čoveka, dobrog oca i jednog porodičnog stuba. Tako je, pa Noli ne krije i koliko želi, koliko voli da porodica bude s njim. Pa zna Zimonjić koji je bio vrhunski igrač, koliko je teško da putuješ stalno sam. To je jako, u početku to možda je okej.
ali kasnije, kad već godine i godine se natalože putovanje sam ili biti s trenerom, pa onda kad dođeš da se da vodiš porodicu, koliko to menja i koliko je to pozitivno za karijere igrača, jer jednostavno osjećaju se kao kod kuće onda, a ne osjećaju se kao stalno da su van kuće. Tako da je velika razlika, ali koliko se i tenis menja i koliko su karijere duže. Nekada su teniseri igrali u prisustvu roditelja, sad igraju u prisustvu dece. I po tome se vidi koliko su karijere danas duže nego pre 10, 20, 30 godina kad je već 27, 8, 9 godina izgledalo gotovo. Da. Ja moram da vam se zahvalim. Ovo je bila priča u slavu ovog velikog čoveka, velikog sportiste. Imali smo još jednog velikog sportiste, vrhunskog kolegu. Tako da, nadam se da smo dali dobar šlagvort. Izvolite. Ja sam samo Boga hteo... Ali pogledaj kako je on jedan kulturan i fin da, čovjek. Iz svog ugla, znači, to je nešto baš razgovor koji sam imao sa Novakom te 2017. gde je on bio u situaciji, deo mene bi da završim karijeru, a deo mene bi da nastavim. Šta je to što je tebe motivisalo? Šta je to što je tebe motivisalo da igraš toliko dugo? Jer on je isto znao da ja imam bolove vezano za kukove i to. I upravo je porodica, upravo su deca, upravo je to... Da možeš sa njima da podeliš sve te lepe trenutke, da kako god da se završi meč, ti kad se vratiš, pošto smo putovali na dosta turnira zajedno, kad se vratiš kući, kad te dočekaju sa osmehom, zaboraviš na sve. Da. I tako ti momenti, ja sećam da je kad je prvi put imao tako neku priliku u Bersiju da podeli sa svojima, meni je to pomeralo granice jer sam vidio koliko se Leon zaljubljuje u tenis i ajde da vidim još malo, da još bude zreliji da može to da vidi. Pa onda od onog momenta da je sedeo sa timom za vreme Davis Kupa da gleda 4 sata meč, dete od 4-5 godina, prosto je neverovatno da ima taj fokus, ali to je ta ljubav koju na taj način možemo da prenesemo svoje deci, a nema ništa lepše nego na jednom Wimbledonu gde Stefan igra tenis tamo sa Bobovim sinom, gde Leon je igrao sa sinom od Hewita i gde jednostavno to nadam se da će generacije nastaviti i da ćemo preneti tu ljubav prema sportu. Jesi preneo kada si ti u pitanju? Pa kako ne, kako ne. Dokle je to stiglo? Pa evo još malo, pa puni 15 godina, ali... kasni malo u razvoju i sazrevanju u odnosu na svoju generaciju, tako da ja verujem da će kroz nekih 3 do 4 godine dostići i prestići tu svoju generaciju, ali ono što je najvažnije je da voli, da je posvećen tome i da, ok, on igra levom rukom, bit će interesantno opet za gledanje, a ja pokušavam da ga naučim svemu ono što znam i da igra lep tenis, da igra raznovrstan tenis, da zna da igra na svakom delu terena, naravno znači da igra i single i double i mix, sve ono što čini pravog igrača. Ne sumnjam. Da si imao priliku da sad na jednom najbitnijem nedeljniku svetskom daš naslov i pod naslov ovoga juče što se desilo, kao iskusan novinar ti bi napisao i opisao to kako. Pa ja sam danas baš dao, pošto sad radim za sport klub, pa sam i na sajtu sam dao naslov 7-24-440. Ali 440, jer to su sve rekordi koje Novak drži, jer juče je dodao taj rekord u broju završnih Mastersa 7, ima 400 nedelja od danas na vrhu svetske liste, 24 Grand Slam titule, najviše u muškom tenisu, i 40 osvojenih Mastersa. Dakle, 4 najvažnija rekorda drži on danas. Da. I te Masterse treba reći da ni jedan igrač nije uspeo da osvoji svih 9, a Novak je uspeo da osvoji svih 9, ne jednom, nego 2 puta. Minimum 2 puta. Sad je možda i 3 zbog Cincinnatija. Nismo sigurni, ali verovatno... Možda je Monte Carlo 2 puta. Tako da, mislim, rekordi su... Da kucamo drvo, samo nek potraješ malo. Samo da potraješ malo i da mi uživamo i da gledamo i da znamo, da cenimo. I opet, ovo što je postigao, ja kažem, dolazi u Australiju, prvi put, ne znam kako će publika da odreaguje nakon svega što se desilo, osvaja Adelaide, gde je spasio meč loptu protiv Korde, koji isto od njega očekujem puno, imao je problema s povredama, nakon toga osvaja Australian Open. Dolazi na Roland Garros, gde nije baš bio u najboljoj formi, uspeva da dobije ovoga Alcaraza u finalu. U Americi nije bio... koji vremenski period nije odigrao ni jedan turnir, samo dolazi direktno u Cincinnati, osvaja Cincinnati, osvaja US Open i evo sada završni turnir,
Pre toga je igrao Paris-Bercy, posle te duge pauze od US Opena, osvaja i Bercy i završni master, što je prosto neverovatno. I ono što je Voja isto spominjao, od 12 turnira, on je 7 turnira osvojio ove godine, što je prosto neverovatno. Kojom brzinom on, kad krene turnir, podiže formu, a s druge strane uspeva ne najboljom igrom da pobedi protivnike koji su izuzetno motivisani da ga pobede i nemaju šta da izgube kad stanu na teren s njim. Ja sam rekao da se na... Kako? Sa stomačnim virusom, kažu ovi iz grupe. To je velika prepreka. Ja se nadam da će tako biti i u... Hvala vam puno što ste otvorili ovaj ponedeljak. Kako ti, Vojo, sa ponedeljkom? Isto. Isto. U novinarstvu nema slova na dan, tako da je svaki dan isti. Pa kada i ja u novinarstvu, ali mi ponedeljak toliko težak da ne znam što da kažem. Hvala vam puno, ljudi. Hvala na poziv. Hvala pun. Vojo, što više lepih naslova. Mislim da je, nekako i tako moramo da učimo našu publiku da vrednuje sportiste, a da čak i onda kad im se nešto ne sviđa shvate da su i oni ljudi od krvi i mesa. Samo malo bolji u smislu da više traže od sebe. Hvala vam puno. A ti mi se tako sviđa, je li to za Novaka pesma, Katrina? Hvala.